Nastavljamo dalje i sada ćemo pričati sa jednim vanrednim čovekom i ne znam da li da ustanemo kad pričamo. Ja imam zaista toliko poštovanja prema njemu, mi imamo. I imali smo priliku da razgovaramo. Poslednji put bila je u pitanju serija Porodica. Mm. I bio je, kako kažu kolege, čas glume. Ali to i nije neko iznenađenje kada je on u pitanju. S druge strane, nagrada je stigla, kako kaže floskula, u pravi čas, ali ja mislim da jeste i tu negde oko rođendana. Mada što se nas tiče, gospodin Boris Isaković je i jednu od najvažnijih, pa neću reći nagrada, ali životnih stvari uradio kada je izabrao životnu partnerku. Dakle, jasno, pozdravljamo ovim putem, a evo tu smo i da čestitamo. Dobri čin prsten, pa nekako u prave ruke. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, Aleksandra, dobro. A evo sad, mi smo ovde počeli da pričamo o tome da li u pravo vreme i kad je pravo vreme. I sad publika može da stekne neki svoj utisak, a vi možda sigurno imate taj ugao gledanja i drugačiji. Imamo situaciju da mi kroz ovu emisiju smo negde konstatovali da su bile te velike stvari kada ste vi u pitanju. I da ih je publika prepoznala, da smo ih nekako mi razmenjivali ovde u razgovoru i sa vašim kolegama kao ideju da ste ostvarili značajna i velika glumačka dela. I onda ide ova nagrada. Jer to je taj trenutak kada se kaže nagrada u pravo vreme, na pravo mesto i pravom čoveku. Sudeći po ranijim dobitnicima, ne znam, ne sećam se sad tačno koliko je ko godina te značajne liste koje stoji, ali u svakom slučaju jasna je, mislim, najmlađa dobitnica. Da. Da, a meni je, pa ne znam, mislim, istovremeno me je i obradovala, strahovito obradovala, naravno, i učinila da nekakvu veliki plezir i prijatnost imam, ali pomalo mi je i zastrašujuće. Jer se radi o nagradi za životno delo. Da čovek hteo, ne hteo, počne da razmišlja o tom svom životnom delu, šta je to. I Boga mi sam se vratio 30 godina unazad, kad je to počelo zapravo, i shvatio tu jedan ogroman niz zapravo predstava, pre svega predstava, pa kasnije filmova i nekih serija, ali budući da je ovo prvenstveno pozorišna, bar ja tako, pozorišna nagrada, shvatio sam da ima dosta toga, i, a ima i godina prilično. Hvala vam što znate kad mi je rođendan, ali eto, 56. sam napunio tamo. Tek. Bio sam srećan u jednom trenutku jer sam shvatio, mislio sam stalno da punim 58. I jednu nedelju, dve dana pred rođendan sam izračunao da je 56 i sam sam sebi dao tu nagradu od te godine. Da vam kažem, 56 godina i dalje tako malo, ali kad se osvrnemo, evo i sad, faktografski, kroz vašu karijeru, pa svakako imate na šta da budete ponosni. I nekako birali ste, a mi smo sad ponosni, birali ste i medijski ste retko prisutni, a s druge strane, sve što ste radili, ja bih rekla da je bilo važno i veliko. Bar takav je ovaj spisak pred nama. Da, hvala vam na tom sudu da... Verovatno da je tako, to je bolje da drugi ne govori o tome, mada je naravno dobro imati uvid u sobstveni rad i ono što se zbiva. I jesam se trudio, ali to, kako da kažem, to nikako ne može biti samo moja zasluga. To je krenulo zapravo od mog profesora Bore Draškovića, gde sam kako dobio dobru obuku za buduću profesiju. Onda sam imao sreće da se srećem sa najvećim rediteljima kao što je profesor Dejan Mijač, naš dragi Dejan, pa Egon Savin, pa sve do Tomija Janežića, Bobe Jelčića, koju predstavu evo igram i sada. I to su sve, da kolege ne nabrajam, koje su tu sve učestvovale sa mnom. Tako da uvek je to...
vezano za nekakvu grupu ljudi sa kojima radite. I sigurno da Jasna je na svojoj dodeli najlepšu moguću stvar uradila na dodeli Dobričinog prstena. Ona je krenula da čita, ja ne znam koliko je ona imena upisala i u svoju svesku, kojima se zahvalila, s kojima je bila na sceni, koji su nju učinili onim što jeste, i to je bio spisak od 300-400 ljudi, ja mislim. I kad je čitala ta imena, desilo se nešto fantastično u Srpskom narodnom pozorištu. Mislim, svako je imao asocijaciju na određeno ime, i samo imena su se ređale, i time se ona zahvalila zapravo svima koji su je doveli do tog mesta. I ja bih to sigurno isto tako mogao da uradim. Da, ja moram samo da se vratim na ovaj 14. decembar i na tih 56 godina iz ugla jednog 54-godišnjaka i da vam kažem, mi mladići ima još vremena za to, ali bitno je da se dobije i ova velika nagrada. I sada, ali sad ozbiljno vas pitam, nekako se ima utisak da kad pitate vaše kolege i kad pitate publiku ko su dobri glumci koje mi znamo, sigurno ste uvek u tim nekim redovima koje oni stave na svoj spisak. Je li ima nešto što sad iz vaših godina mladića, od 56, želite da odigrate ili da vam neko ponudi baš tu ulogu? Teško pitanje. Uvek je to bilo teško pitanje. Ja mislim da nisam odigrao u pozorištu neke stvari, pošto sad neko vreme nisam bio u pozorištu. Jesam sad sa Čudom u Tarzanu i Skitnicom, koju sa radošću igram u čast Pere Kralja. Ali ostalo je sigurno, tu je sigurno recimo Talj Lir, Garderober recimo, i mislim da to nekako dolazi pravo vreme kada ću moći i to da odigram. A sad moram da vas pitam drugu stvar koja se potpuno sad logično i nadovezuje na ovo o čemu ste Boško i vi upravo razgovarali. Kažu da Christopher Walken je napravio karijeru tako što nije odbio nikad ni jednu ulogu. A s druge strane, imali smo ovde tezu kad smo razgovarali sa Ljiljanom Blagović, ona je rekla da se karijera zapravo gradi na odbijanim ulogama. Vi ste profesor. Kako razgovarate sa svojim studentima o tome, sad kad se osvrnete? Pa, to je, da, pitanje. Naravno da nekakav izbor sadržaja kojim se bavite mora da postoji. Ali evo, ja sam od septembra nisam stao. Dakle, prihvatio sam sve, jer su sadržaji koje sam dobijao snimanje bili sasvim u redu i zasluživali su da se, po mom nekom osjećanju, instinktu, da se njima bavi. Naravno da, to verovo pretpostavljam da je ona to rekla, zato što jeste, dođe neki trenutak kad shvatite da zapravo nije dobro da vam se desi da nešto što prihvatite, zažalite za tim, a ono što odbijete, možete da budete i sretni ponekad što ste odbili. Međutim, ja kad sam bio mlad glumac, Predrag Laković mi je rekao, snimali smo film 93. godine u Vukovaru, mog profesora Bore Draškovića, Vukovar jedna priča, i tad su mi za vreme snimanja počele da stižu nekakve ponude. Ja kažem, stižu mi ovo, ne znam kako ću sve stići da to radim. A Pepi mi je rekao, ma prihvati, sve je lepi. Sve prihvataj. Pa rekao, kako ću Pepi da stignem to? Pa kaže, to nije tvoj problem. To nije tvoj problem. Tako da sam ja često slušao i prihvatao da... Ali sam vodio računa nekako. Vodio sam računa u nekom smislu da to bude nečeg što je, kako kažem, nekakvu plemenitost nosi u sebi. Da. Ono što smo mi pronašli ovde i što je meni jako interesantno, kažete, nisam stao u poslednje vreme. Ja sam negde pronašao to nešto, film koji se zove Majka Mara. Mirjana Karanović je glavna glumica, rediteljka i jedna od scenarista. Je li to nešto što treba da bude i kako to izgleda? Prvo znamo da su Jasna i Mirjana, da je to jedna ekipa koja dobro sarađuje ovako glumački. Videli smo tu Advokadu. Kako to izgleda kad Mira režira i kad je scenarista i kada treba da vam da jednu instrukciju kao glumac glumcu?
Pa, ovog puta sam ja manju ulogu igrao. U Dobroj ženi sam imao kompletno iskustvo tog rada sa Mirom kao rediteljkom i moram da priznam da je to bilo iznenađujuće za mene, koliko ona inače kao glumica i partnerka na sceni ume da bude vrlo surova i gruba. A kao rediteljka ovde, to je cela ekipa je bila nekako zaštićena i ona je bila mekana i divna prema svima i to je stvarno značilo čitavoj ekipi. Ovde u Majka Mari sam ja kratko vreme proveo 4-5 dana sam imao, ali je isto njen odnos, mislim, kad režira i pravi ovaj svoju nekakvu filmsku celinu, onda je stalo jako da se svi u ekipi dobro osjećaju. Da. Borise, mi smo poslednji put, zapravo i prvi put, imali priliku da razgovaramo sa vama onog trenutka kada je bila i ta serija, Porodica, gde ste igrali Slobodana Miloševića. Sad sam rekla kao kolege sa RTS-a Slobodana, iako izgovaram Slobodana Miloševića. A s druge strane, da, to greška. A s druge strane, Quo Vadis. Da, s druge strane, Quo Vadis ide i tada smo imali priliku i da upoznamo Jasnu i uloga Ratka Mladića. Tako da, imate jednu ljudsku hrabrost u poimanju života, istine, a s druge strane ste bili, kažu, uloge koje su donele, u nekim medijima pišu i kontroverze. Pa, znači, to je sad već ono toliko ispričana priča i ja ne znam da li kao glumci, mislim, treba da uvrstimo i to u naše izbore onoga što ćemo igrati. Stvarno da, mislim, zato ne osjećam to stvarno sad kao nekakvu hrabrost. To je događaj koji se desio, on je učinjen. Ja sam bio dovoljno pametan jedino da ono što je arhivski materijal neki koji može da se vidi na YouTube-u i to stalno ponavljam po papagaj, mislim, ja sam to uradio. To je bio jedan čudan zahtev glumački, da nekakav dokumentarni materijal pretočite u igre. I takav je dogovor bio sa rediteljkom tog filma. To je kraj i učinjeno. I ja tu ne vidim da sam ja išta, ono, niti sam šta dodao, niti sam šta oduzeo, nego je to prosto tako kako je. Kolege kažu da je to bio taj... I sad to mi nije trebala nikakva hrabrost sve. Pa... Pričali smo sa Jasnom o Quo Vadis ide, ali s druge strane ono što jeste fakt, to je da ste i za ulogu Slobodana Miloševića dobili nagrade i da je to, kako kažu i kolege, bio čast glume. A s druge strane kažu upravo vaše kolege da je jedna od najboljih predstava u JDP-u. Predstava, ne, malo pre rođendana ste imali 50. izvođenje i to je nešto što ćemo kolega i ja u 23. prvo, nadam se, imati priliku da gledamo. Dakle, Zašto je poludeo gospodin R. Iako do tada moram da vam kažem da predstava koja je za nas najbolja upravo je iz tog pozorišta je Dok nas smrt ne razdvoji. Tu smo imali priliku da ako je pozorište katarza, doživimo nešto slično. Ovo je predstava koja je doživjela svoje 50. izvođenje i koja kažu da je jedna, pa kažu kolege, najbolja predstava u jugoslovenskom dramskom. Pa jeste jedna od retkih predstava na repertoarima, rekao bih, svih pozorišta, jer je vrlo, vrlo neobičan pristup Bobo Jelčić ima u radu toga. Mislim da je maksimalno iskoristio potencijale pozorišta. Tako da, ono, znam sigurno da mi uživamo igrajući predstavu. Ono što je strašno i što se stalno nekako nam se dešava, evo, vi ste sad i Masima pominjali, ali eto, iz te predstave i Feđa Stojanović je prvo nas je napustio, a sada i Cveja, Branko Cvejić, i to je bio baš onako udarac. Ali, eto, igramo dalje i volimo da igramo tu predstavu. Ja mislim da je 14. ili 15. januara sad na repertuaru Zašto je poludeo
gospodin R. Da. Da. Kažu da često puta čak i ove najveće nagrade, pa ove hollywoodske, ovi Oscari kad dođu, oni su ponekad kao dobrodošli, ali ponekad nekim velikim glumcima kažu ovo posle toga nismo dobili ne znam koliko. Vi kažete radite svo ovo vreme, ako se ova godina da muški krenemo da analiziramo, potpišemo 4 premijere filma tokom ove godine, 2 velike serije, mnogo dobrih uloga i u pozorišti na televiziji. Kad nekako trasirate 23. hoće biti barem jednaka po količini premijera dobrih uloga kao ova, jer kažete radim non stop, po onome što znate. Da, biće sigurno. Uradio sam već stvari zanimljive sa Urošem Tomićem, jedna zanimljiva, čini mi se da će bude serija, Poseta se zove. Ja sam u okviru te serije igrao priču koja se zove Požar. Onda, posle toga, da, radim trenutno film sa Vladimirom Perišićem, isto u kojem Jaca igra glavnu ulogu. Radim sa Srbanom Golubovićem, apsolutnih 100, seriju, da. Onda sam imao izlet mali do Švedske i to imam još da završim. Jeste mala uloga, ali će biti, čini mi se, već mi je značajno bilo što sam upoznao tog čoveka, reditelja, dobitnika Oscara od prošle godine. Kad smo se takmičili, zapravo smo bili zajedno u konkurenciji, uradio Another Round, koji je dobio Oscara prošle godine, da. Tako da ima stvari, ima. Posle toga nastavljam i sa Sašom Hajdukovićem u Banja Luci, koji radi, on je trilogiju napravio, zapravo Nikola Pejaković od onoga Meso, Kosti, sad se Koža, tako da puno nekih stvari ima, eto. I tako da, radujem se tome, šta da vam kažem, mislim, da dočekujem mirno novu godinu. E, pa to je to nam je potrebno. Samo da vas pitam još jednom. Da, dakle, da. Reditelj koji je dobio za Oscara ove godine za najbolji strani film, dok je i Jasna i bila u konkurenciji, je video vas u filmu i vi sada glumite u njegovom filmu. Jesam ja dobro razumela? U seriji, pa... Sve jedno. Da, on je video to, da, on je video. To je stvarno jedna mala uloga za koju je on, mislim, toliko, ali je nekako insistirao da igram ja, bar. Pisao mi je čak i mail neki, tako da. Da, kažu, evo, Aleksandri, ja stalno to kažem, a sad ćemo samo kao da plasiramo tu ideju. Veliki ljudi su jako skromni. Baš lepo što ste to tako skromno izložili. Video je slup, a mi je napisao, ali znao je on tačno koga bira, ako je već bio nagrađen za svoje delo. Tako da jedva čekamo to da vidimo. I stvarno radujemo se svemu onome što radite. I bitno je jako da dočekujete s mirom novu godinu. Jer kažu neki da nam je to najpotrebnije ovim našim malim životima. Tako je, Boško. Tako je. To je najvažnije, da koliko god ovih turbulencija u smislu posla imamo, toliko je važno da znamo da upalimo ovakvu jelku kod vas, tako i kod mene, ne znam, meni je moja malo lepša. I to je jako bitno. I to je jako bitno. Da cijeniš svoje. Pa jeste. Da, i da vam kažem, i meni ova naša emisija malo lepša, i sa idejom da ste vi odlučili da nam se javite. To nam je ideja. Pozdravite Jasnu puno. Nama je neizmerno zadovoljstvo i velika čast što smo imali priliku da razgovaramo sa vama. Želimo vam lepe porodične praznike, a u 23. nadam se da ćemo imati priliku da ponovo se družimo. Sve najbolje. Hvala vam što ste me zvali. Prenosim pozdrave. Hvala.